Očuh Milošina koji je uhapšen zbog sumnje da je pretukao dvogodišnju devojčicu na smrt u početku ništa nije pričao, niti odgovarao na pitanja policije, nezvanično se saznaje. Uhapšeni Miloš i njegova nevenčana supruga biće saslušani u okviru 48 časova, koliko im je određen pritvor. Kada smo hapsili majku devojčice, ona je plakala dok je očuh ćutao. Mi smo ga u nekoliko navrata pitali zašto je pretukao nedužno dete, a on je tek nakon nekog vremena tiho rekao: plakala je, nerviralo me uvek kad plače, nisam je mnogo tukao. Saznajemo nezvanično od nadležnih. Kako se sumnja, majka je znala i gledala kako njen nevenčani suprug nebrojeno puta udara njenu ćerkicu. Tragično je to što ga ona nikada nije prijavila zbog toga. Sada su i majka i očuh u pritvoru, istraga je u toku, ispituje se i komšije i rođaci. Kako nezvanično saznajemo, kada su doneli devojčicu na dečje odeljenje Zaječarske bolnice, lekari su odmah videli da se radi o teškim povredama. Pokušavali su da reanimiraju devojčicu i istovremeno javili da se spremni sanitet koji bi nedužno dete prebacio hitno do Niša, ali detence je u međuvremenu preminulo.